A smiješ koju primaket u ustima? Smio sam, ali sada sam odbacio sve. A, pa nemoj mi to govoriti. Jesam, ali ne što? Znam, nisam znao piti, jembiga. A, pri travu? U mene Kristu da ukrilatim, ja onda me odnesemo. Dobar dan ili dobro večer iz Pokrajčića. Ovo su već Pokrajčića. Zvani Dilova. Dilova? Dilova. Ovdje se prije kolo igralo kad misa bude na Gracu gore. Ja? Ono kad su mise. I onda išlo se na ručak, ono, familija odu jedan drugom. I ovdje državno ovdje zbilo. Pa sam ja malo to stisko i ovaj od ozgor, ja malo od ozdo i sad je to nestalo. A, nestalo gdje se kolo igralo. Evo samo da kažem ko je sa nama drago zvani Gaga. Zvani Gaga. Otkud Gaga recimo? Pa znaš, kad sam bio mal, ja sam bio uvijek, ne kaže, vrtio se blizu onoga praga, znaš što se zvao, znaš šta je prag. Ja? I tako sam dobio ime, kaže Gaga, upao s praga, valjda sam upadao s praga. Jesi bio posle nemiran onako, evo, kad se već malo je narastu? Pa jesam, bio sam umazan, jedinak sam bio. A ti si jedinjak? Pa sam malo bio, ali sam ostao, imao sam jednu žalostnu vijest, mater mi je umrla mlada, ja nisam imao ni godinu dana. Imao 6 mjeseci kad je umrla. Poslije poroda mene rodila i onaj. Pa sam bio malo što kaže, malo kasnije, nemiran. I kad sam mlad bio, a onda sam i kasnije bio u školu napustio, nisam nimjer u školu. Pa što napusti školu? Neće, nije išlo nikako. Džaba i kajš, stari udaru i više vidio da nema onaj šta. Digo ruke. Reci ti meni, zima je ovdje, šta je to bilo interesantno u Pokrajićima zime? Ja vjerujem da je tu djece bilo puno. Dok spominješ ovamore i kolovi. Pa znaš šta je bilo interesantno? Bilo je što se tiče dječji, oni... Dječji, oni... Prije su većinom one ograde bile drvene, znaš. Ja? Šta je, prije nije bilo ni skija uzesko sad, oni novi, one prave skije, nego se ono, tražiš negde šiljak neki koji je malo gore ima. Onda ste vi odvaljivali svijet ograde. Pa je. Evo idemo malo prošetat dole, da ne stojimo, da nam je toplije, pošto ja. Pada noć i baš je onako hladno. Ja. Kaže mi šta si radio prije? Pa radio sam, tkajem ti, napustio sam na školu, završio 6 razreda škole, išao u 7. Stvar, možda sam išao 8 godina, završio 6. Išao sam u ko školu, nešto. Gdje si išao u školu? Pa ovdje sam nešto išao u Pokrajićima i onda do 4 razreda. Aha. I onda posle 4 dole u Novoj Bili. Kako je bilo ići u školu, evo, u tvoje doba? Pa fino, fino je neko kuće. Ja jedno čekam da od starog se odmaknem. Tari, mil naporni. Aj gonjalo, aj čuvaj krave, aj dobro, nije bilo ko sad. A čuvao si krave, znači? Pa čuvao krave, čuvao. Šta je, gdje ti meni reci već kad si čuvao krave, ukoliko si ustao ujutru? Pa ustajalo se onda, bože, ranije nek sad. Ustajalo se onaj... Kad, obično ono, kad se krave pomuzu, ti moraš biti ono spreman. A ko je ono, muzo krave s tim? Pogotovo ljeti je se gledalo ranije dok ne ugrije. Da ne se uraniš. Krave ne obadaju. Znaš, kasnije kad ugrije mušca navali, onda se ono obada pobiže. Ne mereš se stegniti. A evo kad ti spomenuo tu mužnju krava i te sve obaveze, ko je to radio ako nije, eto, mater je bila umrla? Pa u mene se stari oženio, imao sam maćiju. Aha. Ženio se s tim što je morao je se u jednu ruku oženiti. Imao, nas je dvoje bilo djece, imam sestru. Mm-hmm. Bili smo mali, oba dvoje, i tako on je možda nakon
smrti ove moje matere oženio se nakon jedno 6 mjeseci. Da, tako sam ja imao možda jednu godinu. Kad je došla ta mačeha. Kako je bila mačeha prema tebi? Pa bila je žena jednom reći. Jeli? Inače govore neko majka, neko mačeha. Pa me baš tako to interesira. Ja sam je zvao, u stvari, ja sam je zvao mamu. Jer samo ostali smo mladi, mali, onaj, nismo znali za drugu mater. Ja sam je zvao i sestra je isto zvao. A šta je tu još glavnu ulogu odigralo, što ona isto nije imala svoje djece. Ona je bila, u njej čovjek nestao za vrijeme onoga rata, u te moje mače. Nestao je on i nije se nikad više ni pojavio, ni vratio. I onda je stari dol na neko... Valjda su mu neki rekli za nju dole. Ićemo lagano naprijed da nam je svjetlo zada. I onda onaj, u stvari ona imala djece sa tim čovjekom prvim dvoje. Ja? Pa su joj umrli. Oba dvoje. A sa starim mojim vjerovatno nešto nisu onaj... No možda nisu htjeli. Ili nisu htjeli ili nije nešto što ja pa znam. Pa tako da je onda ona jadna bila ženja djeci. Ma ona je bila što kaj je eto i gledala šta će i susjedi reći, zna, da ne kaže neko eto nije i mater rođena, eto kao... Pa i ne čuva kako ja, treba. Ona je se trudila stvarno i nisam imao primjedbe skoro nikakve. Ona je bila baš prava mama. Bila. Pa ja to uvijek kažem, ako je neko stvarno bila, kao osoba... Griota je reći ono što nije. Pa ja sam bio prema njoj. I na kraju sam je ja i se ranio i sve. Pa ja, onda na kraju vi ste tog mora tek saznali kad ste imali 15-16 godina. Ja. Kad si malan, ko ne moraš ni znati. Reci mi... Evo vidim, selo je onako poprazno. Evo vidim da ti kažem, evo ovdje, nema što. U nas, evo ovo selo, ono nije veliko koliko ima ovih prostora velikog. Ja, onako površinski. Površinski je veliko, ali nema kuća. Evo, što, i ovo što ima, pa malte ne, više ima prazni. Više ima prazni nego što ima onaj... Evo vidim koliko mi već se šetamo, da nikoga nije ni prošlo, ni se čuje da ko... Prazna. Jedna ona gore, prazna. Svi su se nekako rasuli. Pa nešto pomrlo, nešto tamo vani. Nešto rade, ima i koji su tamo po vani radi. Reci ja sam... Nije da se falim nešto, ali ja nisam, ja u kuću ne volim unije, samo kad treba. Kad trebam jest, ono da natankuje malo goriva i nešto. A smiješ koju primaket u ustima? Smio sam, ali sada sam odbacio sve. A, pa nemoj mi to govoriti. Jesam, bolje, ne što? Znam, nisam znao piti, jembiga. O, pri travu. U mene Kristu da ukrilatim, ja onda me odnesemo. Isto ukrilatam. Pa ti si, pa ti sko ja onda. Ja sam trebao već biti gore u Gracu, šta sam, kakvi sam sve bio problematičan. Ja znam za to, da ispričam što god. S traktorom imamo najmali motokultivator. Ja? Ja sa njim znao ja bi ga bubat ovako jednom bubnu u betonsku ogradu razbio i sebe i njega. I... Kaže, žena što nisi glavu razbio, kaže, glava bi zarasla, kaže. Bolje je glava nek traktor, jel? Ja. Svidio što ste današnje žene. Rekao, jebi ga, ne, možda i ne bi zarasla, možda bi napukla, pa bi mozak možda i surio i gotovo je onda više jebi. I znači tebe je traktor natro da ti batališ? Pa sam i motor sam sad vozim sad zadnje vrijeme. I ne da, nije ne da, ima jedna godina sam sa motorom dol po cesti. Dole malo šero, policija me negdje našla, ostali motor mi uzeli i ostavili ga, tam na staroj bilo na benzinskoj, i zajutro ga našao ja, a ja stražario dole kod Bošnjaka onoga, kod Truta, ja? Bio stražar do nedavno pa sam napustio. Pa onda podzegneš mulja i čuvaš ko fol.
Ovi gazda otišao na more, ja se opustio, ja izašao iz kruga. Motorić? Ja s motorom, ja se izrazbio iz sebe, ja nisam ga mogao upadno, ga gonio ovako ispred sebe. I ja mi ga privalim, sad ja tamo, sad van. Reci mi sad, je li baba galama bogati? Ja šta je, ba nismo govorili jedno vrijeme. Pa zato ti kajem treba to, slušaj. Rekao, baba opet, jebi ga, meni je gore milo nek tebi, jebi ga, ja se izubio, ti nisi. Dobro si. Tako da, da sam napustio i ovaj sad. A reci mi, koliko ima dugo, kako, evo, ne smiješ, gori ima. Sad imam. Pa ima, znaš šta, ima malo tlak, sam imao problema malo s tlakom. Ja? Tlak mi je malo povisok. A ovo što reći, koliko ima, kako ne smiješ rakije? Nisam se onaj zakleo, da kaže, žena, rekao ste kao da se križom onim, rekao, ja sam možda rekao, ali nisam se zakleo. Ja. Ona sad naš hoće da se osigura. Ja da neš. Da je sigurno da ja neću pitati. Re, ja ne mogu obećati da neću. Ja nisam baš siguran. Ne, treći, gaga, a iružno je kad čovjek ne priča ovako u kući. Pa ono mulji sebi, ti sebi. Ja. Nit moraš tako reći, nit progovorit, nit pomilovat. Nit... Jebio najgore ono što kaže, imaš te rakjetine i pečeš i sve. Kuš sa njom? Dijeliš, daješ drugom. A me bi srce puklo kad bi ja morao dati drugom, a ja je ne smijem. Ja ne znam. Dobro pa ti da to... kažem, nije da mi je svijedno. Pa nisam ja bio da tkajem neki alkoholičar. Ma šta je to malo što? Ja u pol godine i možda nekad se zaletim u godinu dana, ali onda ono što kaže, onda sve ono zabrljam. Dobiješ krila što kažeš i odna... Okrilati. Okrilatiš. Krilati. Noge odnesaš. Ja sam jedne prilike narušio kraj kuće i promašio kuću. Dole krenuo zvukće. Kad sam ja vidio strmu se ide. Pa nije moja kuća strmu. A ja išao i spavu. Bio umor, radio treću smjenu. Ja sam prije na noć napio štalo, ono, nikakav mamuran, jebi ga. I opet dodam malo i... Ne treba puno da opet... Ja ovako upravim, vidim pravac, da ona, ja onda spavam, znaš, rekao, mogu malo zaspat dok je ovog pravca. A ti si spavao na traktor? Pa, nije, ja sam išao pješke i spavao. A pješke? Da. A majke ti mile. Pa sam još, mene se vladalo, dream, nisam spavao, ono, bio noćnu smjenu radio. Ja? Znaš, ovdje kraj kuće, prošao ja i kuće, prošao dole, zvukće. Tamo se naspavao u zvukćima, dobro. Ja sam i naspavao, upao na pol, jedno. Pa dobro si, slušaj, dobro si prošao da tebe baba nije i ostavila. Pa da ti kažem što ja znam, ne bi mi bilo ništa, bilo mi je svijedno, jebi ga. Neki, ja kažem, ne treba, meni to ništa ne bilo, onaj, ako vidi da niješ, nema života sa mnom ili ja sa njom. Ja kažem, koliko godina s babom ti već? Pa eto, kakvi sam sve bio, ono, proletije, dobro smo, onaj, sad će blizu 50 godina. O, pa fino. Slušaj, ima nešto u tebi što je baba, ipak pa to ima, sve ima. Možda trpila i... Ja sam, mislim, vredan, volim rad, čestit, volim sve. A volim rad, jer znaš što volim rad? Ja? Stari kad mi je govorio dijete učku, ja natidni. Ja? Ja dođem iz škole, kaže, mače ja ova, ajde, kaže ona. Ja odmah ko ful, došao ja. Šta ima rat? Kaže ona, ne, prvo, ajde jedi. Prvo jedi, onda knjige. Jebote, knjige. Kad mi rekne knjige, baš... A vama škola bila. I tamo se djeca ono saberu, znaš, lopta udara tamo. Ja je čujem vamo u kući. Ja ko ful uzeo knjigu, ja slušam kako lopta oskače. Ja ono, što kao uvuklo se uvo. Ma ništa da me stari priupita, jesi šta naučio, ja ne znam ni naslova, nisam zapamtio, kamo nešto drugo. Ja, ne odgovori ti meni opet koliko dugo ne piješ. Pa ne pijem, ima jedna godina.
Nema dugo, ali eto jedna godina. Boga, nema li? Ja mislim da ti njoj miris osjetiš još. Pa, dobro, nije. Ja kad nešto presjećem, ja sam cigare isto bacio, pa ima možda 4-5 godina. Ja? Ja reknem, samo ako reknem, neću, to je u mene, ja se držim toga. Tako i alkohol isto. Neko kaže, ja cigare smanjivam, ono, na, danas... Pušio sam kutiju, pa sad smanjim na 10, pa nema smanjivanja, znači ako rekneš puši, nešto... Puši ili ne puši nikad? Pa, u mene je bilo tako. Ja, da te pita, reci mi sad, evo ovako, malo kad smo spomenuli život, brak, alkohol, baba, sve živo. Ja, i da ti kažem još šta sam, jednu sam grešku napravio u životu veliku. A to ti je sve što ne slušaš, kaže stariji. Ja. Meni stari jedno, ono, da li on to ozbiljno mislio, da li se šalio, ono, ja kad sam bio, ono, već kao momčić. Aj, kaže, bolom da te upišem u svećenike. Ma rekao. Kažem ja starom, rekao, bolom, stari, ja u tebe jedan, bolom, ako ti ja odem, kočku nemaš onda nikoga, kako, šta? Ja to govorio za njega, a ja mislio za sebe, rekao, ostaću željan, ono. Kaže, ja mislio, rekao, ja bi ga, ono, on, rekao, on ima i griota, rekao, ženti, traži. Ja nema, zakonom ne smije. Kaže, u stari, kaže, mu, znaš tamo, možda će zakon promijeniti, kaže, dok ti ona... dok završiš. Završiš, a šta rekao, kako se ona promijeni, ja bi ga... Jesi napravio grešku, tu nisi otišao u svećenik? Pa da ti kajem, jesam. Što? Kad vidim kako... Kako žive? Kako žive svećenik. Dobro, dobro se rade, dobro je sve. Ništa im ne pali. Ja, je, da te pitam, evo sad ti, što kaže, 50 godina braka. Ja, sad će, eto, 49. U. Kako sad ovako s babom? Pa, eto, kako ono što, ja kad vidim ono kada navrše 50 godina, pa prave im, ne znam, feštu, pa ono, pitaju. Ma ne to mislim na to, nego mislim moraš ono, slušat sad. Sluša. Tu, ko je komanda, kuka, motkaj tu. Pa da ti kajem... ona vremena što su bila prije, ono su bila prava vremena. Dalo se koje što kaže muško, koje žensko. A sad? Danas je, Bože, više je danas žensko nego muško. Čuj. Ali ja jednostavno napravim onu, znaš, promaju, da ne ja se napravim malo poglu, neći. Pa nema, imaš dvije opcije, ili napravo promaju ili upan, nema treće, su žene zaprkane postane. Mora se svašta to kada desno. Ali većina je, vidiš, u mene, ja sam jedan jediti u mene u kući. Na jednu stranu. Ovi su moji svi smaterno. Jedino čijer u mene, ona je malo više. Pa ti si onda u kući ugrožena stranka. Oni su više, oni su većina. Onda to, većina. Možda to čeka i mene, Bog te. Ne znam, Bože, nisu, ali eto kajem, opet dobro su. Dobro su, jako su na maternoj strani. Ja sam, dobro mater je opet. Kad mama je mama, džaba je. Mater je, ja onda... sam... Mater volio što kaj... Slušaj, ja... ti si onda puno i sa tim motorom izbio iz traktora, nije te nikad ni bilo kod će, možda je ti to stiglo. Ja sam, ja sam ti bolan onaj... Taj mi je, meni je taj traktor bolji, ja kajem, to mi je isto moj brat onaj mi traktor. Čuje. O, ja sa njim i pričam i galam i on jedan, ja njega zavedem za džubrelke. Tovarim, on jedan šuti, nekaj. Jesi ga prodao na kraju? Nisam. I ako si ga izrazbio dve zidove, što kažeš? Nisam, bolje, uzeo ga polovno i sad, ali sam ga svega generalno mu radio sve. Znaš šta ti, Gaga, ti za svaki slučaj, ako ponovo kreneš pit, ne daje Bože, ja. Dok si još tako u snazi, ti njemu šinju na kakvu navar naprijed. Grnješ ti, grnjaču kakvu i žagnjeneš neke onaj, neke sigurno. Ne znam, ne, ja nemam, da ti kažem, ne vuče me nešto, nemam potrebe neke za tim alkoholom.
Pa dobro, godina je dana, veliki mog treći. Velika je godina dana. Ono, eto, ma slušaj, i bolje nek si ga se batalio. Ja. Što kaže, makar ma mi ovi koji smijemo popit, mi ćemo ga satrt, razumiješ? Ja sam ti otišao u Sloveniju, rad tamo bio, imao sam jedno, eto, školu napustio, imao jedno 16-17 godina. Ja? Jebi ga, ja se otkinuo od kuće, jebote, ja uletio u neke tamo, jebi, društvo neko loše, jebi, oće, sve oće, samo neće rad, šta, ono. Jebi ga, ja došao bom, bio dvije godine tamo, ja nema, trebam kući, ja nemam para za puta, bo ja uzajmio za putni trošak bom. No šta čača, Boga? Pošao ja tamo i kockati, piti, ne? Sve živo, iskockuo i popio. A majke ti. Bio jedan crepulja se zvao iz Maribora. Kockar, profesionalni kockar. Ja? I mi, on čuo za nas tamo, da mi kockamo, znaš, podmladak, mladi ovaj ko. Fol, jebi ga, on dođe, on donese u tašnju, pun tašnju, donese para. A mi jadni, ono, sa malo platice, sjednemo, ja bi ga on ne dao, ne da ti dignuti, dole on sam udao, ja utkiva, daje ja. Još. Ne mreš podignuti, ne da ti dignuti. Ja. Ja bi ga, men drago, što nek sam ja izgubio, men drago sa njim kocko, da se priča, ja bi ga, da smo mi kockali sa profesionalcom. Sa crepoljom. A taj ti je prodavao i ove diplome imao. Prodat. Kako voš diplom? Voš doktor da budeš ili što voš, kaže zidan? Voš šta god hoćeš bio. On tam ti ja bi ga rekao, za svoje vlastite rođene pare, ja bi ga još i u zatvor otići. Kupi diplomu, ja bi ga nek ti... Neko te tam prijavi ili nek ti otkrije, ja, neko... Ja, bolje što nisi. Rekao, volim to iskockati. Hvala, Alpo, bez diplome. Jepi ga ja tu. Gaga moj, evo ti ruke, hvala ti na odvojenom vremenu. Hvala vama. Imaš li mi koga, pozdrav te ovako, već smo ušli duboko u mrak. Ja mislio neki mušterija, oće, rekao, kup sjena. Mi... Evo, dragi moji, svi koji budete gledali, naš Gaga prodaje i sjeno u balama. Sjeno ima. Prva klasa, prva a nije velike klasa. Pare. Ručni rad, nije mašinski rad. A koliko je para sad? 3,5 marke ide otprilike. 3 marke. Ama to ne. Je džaba, Gaga, dragi. Ja mislim, eto, realna cijena to da je, nije ona. Evo, ljudi će gledat, vjerovatno će, pa vjerovatno eto, će ja naš. Pozvao, ako ste za jednu kavu, nešto. Hvala ti, Gaga, drugi put, jedno. Evo, smrzli smo sa mrake, idemo i mi ja. Da se, što kaje, pa, vozimo kući. Tako da sam te ja sad nabavio, imam onaj ovčica, nešto, pa eto, za svoju dušu ovako da imam malo, eto, kad dođu zet, kad dođu i ovako sinovi i unučani, ja. Tako. Navraćamo ti ponovo, Gaga moje. Eto, da se zdravi živi. Hvala lijepo tebi na odvojenom vremenu. Hvala. Evo, ruke još jednom. Vidimo se ponovo. Pozdrav mi, Slavkana. Oću, dragi moji, lijep pozdrav iz mjesta Pokračića, iznad Nove Bile. Pozdrav, sa Dilova. Eto ga, živjeli.